9:16 minuta, slušate Radio Levač na 90.3 MHz-a. Mi vam želimo prijatan dan i naravno kao uvijek dobro raspoloženje. Kao što smo već najavili, na kraju godine, naš gost, predsjednik opštine Rekovac, dr. Aleksandar Đorđević. Dobro nam došli. Hvala na pozivu i dobro jutro vama i vašim slušacima. Sada kažem da ste samo gost, možda i nije tako, možemo da kažemo i domaći. Ne, ja sam gost na vašem radiju, a danas kao predsjednik opštine da sumiramo rezultate, da vidimo šta smo sve uradili toku ove 2022. godine, šta nismo uradili, šta smo planirali, nismo uspjeli, tako da, eto, bit će mi zadovoljstvo da sa našim Levčanima podelimo sve ono što se desilo ove godine. Na početku da počnemo lepom pričom, a to je dešavanje vezano za mališane, dakle, deca su ukras sveta, naša budućnost i vi ćete to ispoštovati. Dešavanje u hali osnovne škole Svetozar Marković, neka novogodišnja čarolija, iznenađenje za mališane, možete li nam reći nešto više o tome? Pa mi godinama nazad za naše najmlađe pravimo novogodišnje predstave, trudimo se da omogućimo novogodišnje paketiće za svu decu, tako da smo mi prethodnih godina, odnosno do prošle godine, delili paketiće do prvog razreda, kasnije je tu bilo malo negodovanja što su ljudi možda bili u pravu, pa smo mi odlučili od prošle godine da delimo paketići, da delimo paketiće deci do četvrtog razreda, gde se deci vrtića podele u predškolskoj ustanovi, zatim deci od prvog do četvrtog razreda delimo, dakle, preko škola, a sva ona ostala deca koja su mali, koje ne idu ni u predškolsku ustanovu, njima preko mesnih zajednica, dakle, mi zadužimo predsednike mesnih zajednica da daju spiskove te dece i nakon toga mi, dakle, obezbedimo paketiće za svu decu i pred novu godinu mi te paketiće delimo. Kao što ste rekli, deca jesu ukras sveta, deca su naša budućnost i ti mališani moraju da osete ljubav i toplinu koju im pruža opština Rekovac. Mi jesmo mala i zaista opština sa skromnim budžetom, ali za decu mora da ima i to su neke stvari gde mi zaista godinama, kažem naročito prošle godine, izdvojimo ta sredstva i na kraju godine obezbedimo paketiće za svu decu do četvrtog razreda. Mi u naredna dva dana imamo predstave, odnosno imamo događaje koje su isključivo za našu decu. Sutra u organizaciji pre svega škola, ali pre svega kancelarija za mlade, imamo dve predstave. Jedna predstava će biti u školi Svetozar Marković, a druga u školi Dušan Popović. To će, dakle, biti ista predstava koja je, dakle, kancelarija za mlade obezbedila za naše školarce, dakle, za decu osnovne škole od prvog do četvrtog razreda i oni će, dakle, imati prilike da sutra vide tu predstavu koja će, siguran sam, njima doneti veliku radost. A za petak smo zajedno sa turističkom organizacijom, sa kulturnim centrom i naravno pod pokriteljstvom opštine organizovali novogodišnji vašar, gde će biti Deda Mraz, gde će biti još neki animatori koji će zaista uveseliti našu decu. Prema tome, bit će to jedno lepo druženje od 10 časova do 1. Ono što je bitno jeste da će Deda Mraz deliti paketiće deci, dakle, od deci do četvrtog razreda, izuzevši decu iz vrtića koje su svoje paketiće dobili u vrtiću. I ono što je bitno, da deca koja sutra naravno nisu u mogućnosti da dođu jer su njihovi roditelji zauzeti ili iz bilo kojeg drugog razloga, mi te spiskove imamo i ta deca će dobiti paketiće na kućnim adresama. Prema tome, mislim da će sutra, siguran sam, sutra i prekosutra biti lep dan za naše mališane. Naša deca moraju imati iste usluge kao i deca u većim gradovima, tako da se mi zaista trudimo da tim predstavama, novogodišnjim čarolijama, pokušamo da se naša deca osjećaju kao deca u većim gradovima. Tako da sam ja siguran da će sigurno deca, a Boga mi njihovi roditelji, uživati ova dva dana. Dobro, završeni su radovi na uređenju jedinstvenog upravnog mesta u zgradi opštinske uprave Rekovac.
Jeste, pa ja neću pričati neke svoje impresije, ima da su zaista na visokom nivou, mnogo to lepše nego što je bilo, ali ono što je meni bitno jeste da čujem sve pohvale naših Lepčana, jer sada taj deo izgleda drugačije, izgleda lepše, a što je važnije i što je bila i suština celog projekta jeste da naši Lepčani na jednom mestu, ali i znatno brže, mogu da završe svoje poslove. Prema tome, jedinstveno upravno mesto je zaista prava stvar za svaku lokalnu samoupravu. Jedinstveno upravno mesto je, dakle, mesto na jednom mestu da ljudi završe ono što imaju kada dođu u opštinu. Prema tome, to je jedan odličan projekat koji smo mi realizovali sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Ja posle nove godine očekujem i ministra da dođe, da obiđe radove. Jednostavno, radovi su završeni, jedinstveno upravno mesto je počelo sa radom, mi smo isplatili ceo projekat, tako da smo opravdali sredstva koje smo dobili i ono što je bitno jeste da to sad izgleda drugačije, izgleda bolje i što je najvažnije, izgleda funkcionalnije, i verujem da će naše Lepčane biti mnogo zadovoljniji nego što je to bilo do sada uslugama opštinske uprave Rekovca. Iako vreme nije baš pravo decembarsko, nema snega, još uvek je, da kažem, prijatno, ni temperature nisu nešto niske, moramo da se pripremimo za zimu kao i svake godine. Stigle su prve količine soli i rizle za zimsko održavanje naših lokalnih puteva. Da li spremni dočekujemo zimu? Jeste, apsolutno. Mi svake godine krajem novembra i početkom decembra obezbedimo sve ono što je neophodno za održavanje naših puteva prilikom svake zime. Tako i ove godine soli rizla je, deo soli rizla je stiglo, naravno koliko nam je potrebno sigurno za mjesec i pol dana. Vremenske prognoze, odnosno vremenske uslovi nam idu na ruku, za sada nemamo snega, nema ta neke veće količine padavine koje bi nam obstruirale naše puteve, ali kažem, sneg nas neće iznenaditi, mi smo spremni kako sa mehanizacijom, tako i sa soli i rizlom. Prema tome, naši Lepčani nemaju razloga da brinu što se toga tiče. Dakle, i prilikom prvih padavina naši putevi će biti čisti i prohladni. I sad malo i da se pohvalimo. Povodom obeležavanja dana opštine Knić, naša opština Rekovac je dobila plaketu ili priznanje koje dokazuje odličnu saradnju opština. Pa jeste, opština Knić i mi sarađujemo zaista na jednom visokom nivou. Mi smo njima dali na, kad smo mi obeležavali naš dan opštine, plaketu, oni su na njihovom danu opštine dali nama plaketu, što samo pokazuje jednu uzemnu saradnju, jednu uzemno poštovanje. Knić je mala opština poput naše, razlika u tome što je Knić na prometnom putu, dakle na magistrali, a mi nismo, ali nema veze. Ono što je bitno jeste da je i to mala opština kao i Rekovac, i mi kao mali se zaista držimo, podržavamo, komunikacije na visokom nivou. Prema tome, to je samo jedan dobar primjer međuopštinske saradnje u našoj državi. Smatram da treba to biti na mnogo većem nivou. Kažem, mi imamo odličnu saradnju sa njima, ali recimo sa Irigom smo pobratimska opština i smatram da svaka opština, bar pet opština, treba imati i da su pobratimske opštine i naravno da imaju odličnu saradnju. Mi zaista imamo saradnju sa svim opštinama, sa gradovima, ali kažem, sa Knićem posebno. Imali smo jednu zajedničku sportsku trku, planinsku trku u biciklizmu. Prema tome, saradnja postoji i ta saradnja će biti iz godine u godinu sve bolje. Kraj godine je vreme kada se obično sumiraju rezultati, šta smo to uradili, šta nismo, šta je moglo bolje, šta je bilo i bolje od očekivanog. Naši slušalci su imali prilike tokom ove godine da kad god se nešto dešavalo čuju od vas šta se radi, kako se radi. Pa evo ovako ukratko da ih podsjetimo na sve to što se radilo ove godine. Koliko ste zadovoljni postignutim rezultatima, da li je nešto moglo bolje? Ova godina, ja sam i na prošlom gostovanju izjavio da je ova godina bila zaista teška za našu opštinu, jer mnoge stvari koje su se desile u državi, pre svega da kažem i one dobre, a to je da se recimo plate su se povećavale i u zdravstvu i u prosveti i sada i u državnoj upravi. Prema tome, to su dobre stvari za ljude. Međutim, ako gledamo financije opštine, sva ta povećanja utiču na troškove opštine, jer delom
te stvari financira i opšte ne mora da se to plate, nego jednostavno neki drugi troškovi. Prema tome, zaista troškovi su dosta povećani. Ako pogledamo energente, poskupila dakle struja, ogrev, škole koje su imale dosta manje račune za i ugalj i drva, sad je to dosta se povećale cene, tako da zaista cena toplane je porasla. Prema tome, to su sve troškovi koje plaća opština i ako vi pogledate da mi nemamo veći priliv nego što smo imali ovih godina, da je troškovna strana mnogo povećana, ne našim hirom, ne našim rasipanjem, nego jednostavno to su neke osnovne stvari koje svaka opština mora da plaća, onda vidite da smo mi ove godine stvarno u jednom problemu i zaista ne pamtim težu godinu dovali i ne želim se, mi se borimo, bez obzira što je zaista stvarno teško, što su prilivi mali, što mi i poreske obveznike nešto ne napadamo da plaćaju svoje obaveze, ali ne mogu da kažem da to nije dobra strana. Naši Lepčani su domaćini ljudi i zaista obaveze koje oni imaju izmiruju, da li na vreme ili malo kasnije, uglavnom ih izmire, ali ipak su to mali prihodi da bismo mi i mogli da radimo nešto više. Kažem, veoma teška godina, ali radili smo. Kada me pitate da li sam zadovoljan, ja u principu retko kad sam zadovoljan, jer smatram da uvek može bolje, međutim nije poenta da vi samo radite i gradite, već morate da odgovorite na neke osnovne potrebe, tako da u poslednje vreme ono što ja sam najavio, sada ću i potvrditi, mi smo to u budžet i stavili, od nove godine, odnosno 1. januara, naši Lepčani neće više plaćati uličnu rasvetu, dakle ono što je stizano sa uz račun za struju, toga više neće biti, jer opština je morala da preuzme na sebe i to vam je nekih 13 miliona na godišnjem nivou nova obaveza koja do sada nije bila. Ako dodate to, ako dodate da smo morali da povećamo subvencije našem komunalnom preduzeću i neke stvari, zaista se vidi da će opština imati problema u prvim mjesecima godine, naročito kada su prihodi veoma mali, niko ne plaća porez, mislim, retko ko u prva tri mjeseca. Prema tome, bit će tu teža situacija nego što je bila, ali kažem, mi ćemo se boriti da odgovorimo na sve naša udruživanja i sve naše obaveze. Imamo neke tekuće obaveze koje su svakodnevne, a što se tiče ove godine, kažem, mi smo radili, moglo je bolje, ali kada vi sve stavite na papir i kada pobrojite ono što smo mi uradili ove godine, apsolutno možemo biti zadovoljni, jer mi smo ove godine, ajde ako krenemo neke infrastrukture, najpre ono što je veoma bitno, završena rekonstrukcija državnog puta Rekovac-Kragujevac kroz naše takozvane šume u dužini od 3,5 km, što je bilo veoma bitno za sve naše Lepčane. Zatim smo preko ministarstva, odnosno ministra bez portfelja zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština, asfaltirali 680 metara u Belošiću, oko 1500 metara smo asfaltirali u Vočiki, što je za mene jedan pečat, što bi se reklo, u period od kako sam ja predsednik, jer u Ločiki je slabo, zaista slabo ulagano u poslednje vreme. Od 2016. mi nismo asfaltirali ni metar asfalta i evo sada ove godine se tako namestilo da smo mi konkurisali kod Ministarstva poljoprivrede, tačnije Uprave za agrarna plaćanja, i mi smo dakle uspeli da asfaltiramo tih 1500 metara koje će za celo selo biti veoma važno, i nama je sad ostalo par malih sokaka da asfaltiramo u narednom periodu i eto, celo selo će biti asfaltirano. Zatim asfaltirali smo iz sopstvenih sredstava, asfaltirali smo u Rekovcu, gde smo asfaltirali u prvoj polovini godine više ulica, zatim u Dragovu, u Ursulu, a u drugoj polovini godine asfaltirali smo u Lomnici i Vukovnovcu. Dakle, naš je budžet veoma skroman, ali mi iz tog budžeta se trudimo da uradimo što više za naše Lepčane kako bi oni bili zadovoljni. Ove godine, dakle, uradili smo više sela. Plan nam je da i sledeće godine i iz sopstvenih sredstava, ali i iz fondova gde ćemo konkurisati, ali o tome bih na kraju gostovanja. Prema tome, dakle, asfaltirali smo dosta. Ono što je za mene veoma bitno jeste da smo mi, odnosno da je opština Rekovac ove godine dobila nov minibus koji koristimo za prevoz naših
Lepčani, to besplatno na liniji Šljivica Rekovac, i ono što je bitno da smo dobili nov kamion smećar od države. Prema tome, to su dve stvari koje su za našu malu opštinu veoma bitne. Kada vam država da nešto bespovratno, nešto što vi ne treba da platite, to zaista mnogo znači. Kada sam pomenuo minibus, moram reći da imamo zaista odličnu saradnju sa Ministarstvom za brigu o selu. Kada smo već kod tog ministarstva, ja sam sutra pozvan na godišnji prijem kod ministra, gde će biti predstavnici svih opštinih gradova koji su dobili sredstva, da li je to minibus, da li su to kuće ili su sredstva za mihovske susrete. Tako da, eto, jedna lepa saradnja. Ministar nam je bio dva puta ove godine, jednom kada je obišao našu opštinu Rekovac i kada je hteo da se uveri u stanje minibusa kao i linije koje postoji, a drugi put kad su bili mihovski susreti sela, i to je za svaku pohvalu. U toku ove godine, dakle, opštinu Rekovac su posetila tri ministra: ministar Vanja Udovičić, ministar, dakle, Krkobabić i ministar Branko Ružić. Zatim, ono što možemo reći za neke određene radove u toku ove godine jeste da smo sanirali 13 divljih deponija koje su bile zaista problematične na celoj teritoriji Rekovca, i tu smo imali odličnu saradnju sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Ono što ja moram da pohvalim, to je javno preduzeće Srbija vode, koje su nam uredile rečno korito kroz Vuponovac, i to na jedan pravi način. Najprije bila jedna deonica, pa su mi pisali zahtev za produžetak radova i za produženje deonice. Oni su nas ispoštovali, zaista mislim da sada stanovnici Vuponovca mogu biti zadovoljni kako je sređeno korito reke, ali što je najvažnije, neće biti izlivanje kao što je bilo i ranije. Završili smo teniski teren osnovne škole Svetozar Marković. Naše deca su, dakle, dobili i teniski teren, imaju i taj teren za razvijanje svog sportskog duha. Prema tome, samo smo nastavili saradnju sa Ministarstvom omladine i sporta, a malo čas sam pomenuo ministra Udovičića, koji je bio početkom godine i obišao košarkaški teren, koji smo takođe finansirali zajedno sa Ministarstvom omladine i sporta. Prema tome, možemo još reći da, pomenuo sam ministra Branka Ružića, dakle, rekonstruisali smo školu Dušan Popović u Dragovu. Srednja škola je dobila novi izgled dvorišta svog dela gde je teren. Prema tome, ulagali smo, dakle, u školstvo. Kada pričamo o školstvu, ulagali smo u područje odeljenja, pa smo tako uložili u Beočiću, gde smo finansirali stolariju, a ljudi dobre volje su poklonili klupe i još neku opremu i okrečili ta učionice koje su u Beočiću. Prema tome, zajedničkim snagama smo uradili i to. Prema tome, to su neke stvari. Ako kažemo zdravstvo, Dom zdravlja dobio nov sanitet od Ministarstva zdravlja, preuzeli smo dugovanja koje Dom zdravlja imao, tako da, eto, i to je još jedna od obaveza koju je opština preuzela. Prema tome, nekako sve nas je sad stiglo da preuzimamo neke obaveze koje nisu bile opštinske, ali jednostavno to su naše ustanove, to su naše stvari koje su nekad napravile neke dugovanja, tako da, nažalost, sve nas sada to stiže. I taj dug koji smo preuzeli od Doma zdravlja i dugovanja koje škole imaju, naročito od osiguranja, juče nam je stiglo obaveštenje da moramo u najkraćem roku da platimo neka dugovanja što se tiče osiguranja. Prema tome, sve su to stvari koje padaju na opštinu Rekovac, ali, kažem, moramo izdržati sve, i opštinu Rekovac će, siguran sam, izdržati i, naravno, odgovoriti, dakle, na sve ove svoje obaveze. Eto, to su bilo ukratko nešto što smo mi radili. Vi ste pratili naš rad, radili smo dosta u mesnim zajednicama, ja mislim da smo u velikoj većini mesnih zajednica i radili. Ono što ja moram da pohvalim, a već se to radio, jeste da pohvalim mesnu zajednicu Vuponovac, koji, ja mislim da nemaju konkurenciju u opštini, nemaju, ali i širo, dakle, van naše opštine, i pokazali su jedinstvo šta donosi jednoj mesne zajednici. Ja apelujem na sve mesne zajednice da se ugledaju na Vuponovac i da sami krenu da malim stvarima menjuju svoje selo, a kad oni rade opštine tu da ih podrži, neće tu biti sigurno problema. Kažem, dakle, radili smo, moglo je bolje,
Međutim, s obzirom da je godina takva kako jeste, da su zaista troškovi povećani na sve strane, da i ta neka spoljna politika nije baš sjajna u celom svetu, radili smo koliko smo mogli, moglo je bolje, uvek može bolje, nadam se da ćemo to raditi dosta bolje u sledećoj godini. Mi imamo dosta pripremljenih projekata za sledeću godinu i već od januara, februara kada krenu konkursi, siguran sam da ćemo dobiti sredstva i od Ministarstva privrede i od kabineta ministra zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština i od Ministarstva poljoprivrede. Sve su to ministarstva koja će raspisati konkurse, a mi kao opština smo spremni, imamo dosta projekata sa građevinskom dozvolom i ovdje imamo sve preduslove da dobijemo određena sredstva. Ove godine, nažalost, nije dodeljena ni jedna kuća, ali je zato su dodeljena sredstva za stolariju, tako i grejanje. Tako je, radovi su u toku, dakle mi smo dobili, sve to išlo kako treba, jer sve to u proceduru prati ministarstvo. Dakle, dobio su domaćinstva gde se radi, da li je to zamena stolarije ili neki drugi radovi. Radovi su u toku, negde su čak i završeni, tako da eto, i za tu svrhu smo gledali da povećamo iznos za sledeću godinu. A ono što nas očekuje sledeće godine jeste dosta planskih dokumenata koje moramo da uradimo, jer ove godine su istekli od prostornog plana i drugih planova. Prema tome, prvo čekamo izmenu prostornog plana koju smo radili, čekamo da firma koja dobila posao da to završi, ali ono što je bitno, dakle sledećeg godine nas čeka izrada novog prostornog plana, a to je zaista ogromna investicija za opštinu Rekovac, ali kaže, sve što se mora, nije teško i mora da se završi. Bilo je puno lepih kulturno-umetničkih manifestacija, vi ste u našem programu najavili neke nove, da li se razmišlja na tu temu? Da, razmišljamo na tu temu. Ove godine, dakle, bio je sabor Prođo Hlebač, Prođo Šumadiju, 52. put po redu, i bio četvrti Vino Fest. Dakle, ove godine, to je 2023. godine, očekuje nas peti jubilarni Vino Fest. Već smo počeli sa organizacijom te manifestacije, jer ta manifestacija je zaista pečat naše opštine, jer imamo dosta vinarija, dosta zasade pod vinogradima. Prema tome, svi imamo zajednički zadatak da opštinu Rekovac predstavimo na pravi način, da naše vinarije se predstave na najbolje moguće načine i da naše vinarije iskoriste upravo tu manifestaciju za svoju ličnu promociju i naravno i korist u marketingu, da iskoriste u marketinške svrhe. Prema tome, ta manifestacija je dobra i za promociju opštine, ali i za promociju naših vinarija. Kako je bila vaša saradnja sa Lepčanima ove godine? Vi ste i javno dali vaš broj telefona na talasima radija Lebač. Da li vas ljudi zovu, da li traže vašu pomoć, da li im izlazite u susret? Verujte mi, telefon zvoni non stop. Ja sam vam rekao da moj broj telefona znaju apsolutno svi Lepčani. Svoj privatni broj nisam menio kad sam bio lekar, i tada su imali moj broj telefona. Ja sam dostupan svim Lepčanima. Zaista je samo teško, ljudi zovu sada, uglavnom su to neke stvari kada neke su opravdane, neke nisu, ali svakako morate da saslušate, da razumete, kad ipak pozvu, znači da mu nešto treba, ali ja pomažem onoliko koliko mogu, i to Lepčani znaju, da neki ljudi dođu, pitaju za pomoć, unopred znaju da to možda nije realno da im se pomogne, ali eto, popričamo pa vidimo šta može, šta ne. Uglavnom, nažalost, ono što moram da kažem jeste da postoje određen broj ljudi koji stalno zove, njima non stop nešto treba. Imate one ljude koji retko kada zove, a verovatno da imaju mnogo veću potrebu za pomoć nego neki drugi ljudi, ali nažalost je tako. Ja se trudim da šta god vidim da nije u redu, da neko ima neki problem, da pomognem onoliko koliko možemo, ali ja ne mogu znati ko ima kakav problem u određenom trenutku dok se neko ne požali na problem i traži ove rešenje tog problema. Ono što moram da kažem jeste da mi kao mala opština najveći problem imamo sa financijama. Ljudi najviše traži ne ono što im se duguje ili recimo neka jednokratna pomoć, ali kad vi vidite da opština stvarno ima veoma skroman budžet, kažem, izlazimo u susret koliko možemo, trudimo se da čak
neka damo i više nego što realno možemo, onda posle nekog trenutku nastane određene probleme, ali ono što je bitno jeste da saslušamo sve ljude, pomažemo koliko možemo, ali vam kažem, kada bi opština imala dovoljno para, ja verujem da onda mi ne bismo imali neke velike probleme, jer kažem, mala je opština, nema neka mogućnost za neko zaposlenje većeg broja ljudi, to je nama zaista najveći zadatak, da u toku 2023. godine dovedemo bar jednu fabriku koja će zaposliti stotinak radnika, jer jedino je to opstanak za našu opštinu. Kada sam već to pomenuo, ja ću se osvrnuti malo i na popis čiji su preliminarni rezultati izašli. Ja moram da kažem da, kao i sve kad se dogodi i onda kada se recimo opština Rekovac spomenu u nekom lepom smislu, a to retko ko se time bavi da recimo to promoviš, ali kad se opština Rekovac prikaže u nekom negativnom svetlu, onda se time i tekako jedini ljudi mnogo bave. Ja ne znam da li ti ljudi ne žele da shvate ili ne mogu da shvate, pričam o nekim pojedinim ljudima, ali možda, a možda i nisu ni oni krivi, možda nisu čuli, odnosno nisu pažljivo slušali kada se upravo o tome govorilo na RTS-u i kada su rekli da je opština Rekovac u grupi od 4 opština gde je najveći pad stanovništva od prošlog popisa, ali to nije značilo da opština Rekovac ima najmanji broj stanovnika u 4, dakle da smo četvrti, ovaj kad gledate od pozadi, to nije istina. Ja vam mogu reći da imate javno, na javni uvid broj stanovnika, tako da ja sam baš gledao, 15 opština ima manji broj stanovnika od naše opštine, ali je istina da je 20% ljudi manje odnosu na poslednji popis. Opština Rekovac, ako pitamo i one starije ljudi koji su tu, što bi se reklo, rođeni u Levču, domoroci Levča, vidjet ćete da mi od drugog svjetskog rata pa na ovamu broj stanovniku ne čopat. To je istina, broj stanovnika nije opao zadnje 2-3 godine nešto mnogo više nego što je opadao 20 godina, i to izuzetno u velikom broju ljudi odlazilo iz Rekovca i taj broj stanovnika je se smanjivo. Ono što je bitno, ja mislim, kada pričate nekim stvarima, malo treba da se dublje analizira. Ja sam lekar po struci i radio sam 3 godine u Domu zdravlja Rekovac i znam kakva je pre svega i tu struktura ljudi, a onda kao predsednik opštine vidim kakva je struktura. Šta vi možete reći da kada vam 400 ljudi umre u godinu dana, a rodi se 37-38, ali taj trend u jednom trenutku će stati. Mi smo veoma stara opština, dakle naša prosečna starost godina je velika, preko 55 godina, i nažalost ljudi prirodnim odlivom, nažalost i sve više bolestima koji su neizlečive bolesti koji su sve više prisutne, i onda se smanjuje broj stanovnika, ali u jednom trenutku mora da stane taj pad. I sad ja ću sigurno odmah posle praznika zahtevati jedan sastanak sa državom, jer nama je svima jasno da Rekovac je mala opština, da rekao sam vam da 15 opština ima manji broj stanovnika od nas, dakle imate i opštinu koja ima ispod 2000 stanovnika, neke po 5, po 6000. Prema tome, naš jedini zadatak je da zadržimo ove ljude, ali i da vratimo one koji su otišli odavde samo radi mesto. Sve je to lepo kad vi u selu uradite asfalt, uradite, ne znam, i kanalizaciju, i vodovod koji se očekuje na proleću u Rekovci, i ne znam, i renovirate škole, vrtiće, pravite terene, sve je to lepo, ali ljudima to znači da određene mere, ali preko te mere ne znači, jer oni to ne žive. I meni je to apsolutno jasno, tako da mi, da bismo zadržali našu opštinu, da bismo zaustavili taj pad, a ja sam siguran da će već na sledećem popisu biti veći broj stanovnika u Levču nego što je sada, jer kažem, godinama je bio veliki pad. Godinama, ja sam to pratio, 2013-14. Rekao sam vam, 400 ljudi umre, rodi se 40. To je užasno. Kako vi, znači, vi u tom periodu gubite veliki broj stanovnika. Prema tome, samo nova radna mesta, samo nova fabrika rešit će odlazak ljudi, i ono što sam ja ubeđen, da nigde nisu plate baš toliko velike, naravno zavisi od škole koju imate, ali pričamo o nekoj fabrici gde mogu raditi ljudi sa
i sa srednjom školom, mislim da svi ljudi koji rade i na stranu da bi se vratili u rekurs, tako da eto, ja sam sad pokušao da objasnim lepčanima da mi, i onda naravno ljudi sad to pričaju, pa to je kriva ova vlast, to je kriva ovaj predsednik, pa da, u bravo ste, ali dete koje je pošlo u školu 2022. moralo je biti rođeno 2015. pa tad vam ja nisam bio predsednik. Dete koje je trebalo da pođe u prvi razred 2020. moralo da bude rođeno 2013. Ali nije ni taj predsednik opštine taj kriv. Ali ajde malo da pričam onako kako jeste. Ali dobro, mi smo navikli da kažemo, meni je, više mi nije ni krivo, jer kad se nešto lepo desi, to se priča tog dana i kraja. Kad je nešto ružno, i onda se to danima priča. Pa sam video neke komentare, ali nažalost uvek se na nešto opštinska uprava, ja to išao na tu proslavu nove godine gde si iz sopstvenih sredstava, gde su svi radnici plaćali, ko je hteo da ide on je platio, ko je član sindikata, njemu je sindikat platio, što u svim ustanovama se radi sutra, prave proslavu škole, ne znam gde je vrtić išao sa opštinskom upravom, privatnici isto prave, pa čekajte, zar opštinska uprava nema pravo da ide na neku proslavu, ali predsednik opštine nema pravo da ode na vikend negde. Očigledno su to ovde stvari normalne, što se ja ne slažem sa tim, ali dobro, svako od nas je različit, svako ima pravo da se ponaša onako kako misli da treba, ali što je najgore, kritikuju ljudi koji su dali stvarno mali doprinos na društvu. Ja razumem da neko kritikuje koji je mnogo uradio na neki način, bilo šta uradio, ali vi niste bukvalno uradili ništa, uvek ste živjeli svoj život, ali ste vi tu prvi da kritikujete i jedva ste dočekali taj popis stanovništva kao da se nije znalo da Rekovac ima toliki broj stanovnika koliko ima i da nažalost taj pad sve je veći, ali razlog je jasan, pre svega prirodni odliv jer smo mi veoma stara opština, a drugi razlog je nema nova radna mesta da bi se ljudi zaposlili da bi opstali ovde. Ali dobro, naš mentalitet je takav kakav jeste i to mi teško da možemo da promenimo, ali kažem, velika većina Lepčana, ako stvari oduzmem ljude koje mogu nabrojati na prstu jedne ruke, prema tome osta ljudi stvarno razumeju da je situacija teška, da je opština takva kakva jeste, vi imate ljude koji dođu i traže pomoć, ali odmah kažu, mi znamo da vidimo. Ali eto, došli smo čisto da, ovom isto kad ja tražim pomoć i kažem, ja znam da je situacija teška, ali moje je da pitam, a vama da mi pomognete ako možete. Ako ne, nikome ništa. Prema tome, ono što ljudi zahtevaju od mene, ja zahtevam od države. I to vam isto. Opština je u stvari država, a narod, isto kao što smo mi opština, odnosno predstavnici opština, koji traže pomoć od svoje države. Prema tome, broj stanovnika jeste pao, ali mi nismo najmanja opština po broju stanovnika u Srbiji, već ispod nas ima i 15 opština, a to možete se uveriti i na internetu da nađete i na zvaničnim podacima. Prema tome, tako je kako, a jesmo mi u 4 opštine gde je, nažalost, najveći pad broja stanovnika procentualno, a to je 20% odnosno na prošli popis, što je zaista mnogo, kažem da je to veliki problem za opštinu, a sad te priče da će opština se ugasi slično, naravno da se neće desiti nikada, opština je toliko kolika, imate opštinu koja ima 1700 stanovnika, da se nikad neće ugasiti, jednostavno opština mora da postoji i to je to. Hoće li nova godina biti bolja? Pa mi se iskreno nadamo. Ja kažem, ova godina je bila najteža. 2016. kako sam ja predsednik, zaista mnogo obaveza, mnogo povećana troškovna strana, rashodi su veliki, a priliv je takav kakav jeste. Ali se nadam da će sledeća godina biti mnogo bolja. Ja kada vam pričam o problemima finansijskim opštinama, to su pare koje su zaista male i za državu i za opštinu. A taj problem nam se rešava upravo jednim postrojenjem od 100 radnika. Ako mi dobijemo fabriku 100 radnika, zaposlimo po jednog člana i 100 porodica i ako uzmemo da ćemo dobijati porez i na zarade i na ostale stvari koje se plaćaju, to su upravo ta razlika koja će nas spasiti i koja će sigurno stabilizovati budžet i sve mi kao mala opština. Mi smo jedina, ali to vam odgovorno tvrdim, jedina opština u Srbiji koja nema kreditno zaduženje, mi kredite nemamo, ne zadužujemo se, jer jednostavno smatram da kada se uzme kredit je to malo teške stvari, da to jednostavno imate svakog meseca obavezu i morate da vraćate, ako ne vratite jedan ili dva meseca već, možete biti blokirani, prema tome
mi smo opština koja nije kreditno zadužena, imamo velike dugovanja kod škola, ali verujem da ćemo to u toku 2023. godine uspeti da vratimo te dugove i da napokon opština Rekovac nema finansijskih problema. Šta Lepčani mogu da očekuju od vas u novoj godini? Pa evo, ajde, prvo sam hteo još jednu stvar, Vecite samo pre slavno. Nego što poželim našim Lepčanima želje za novu godinu, da ne ispadne da sam gostovao na kraju godine, da nismo pomenuli litijum. Eto, i oko tog litijuma je bilo svakojakih priča, da ne znam, je ovako, onako, vidite šta se na kraju desilo, niti je došlo do bilo kojih istraživanja, do eksploatacije, da ne pričamo, smo toga apsolutno daleko, jer sad uopšte su oni najprej hteli da istražuju. Ja se zahvaljujem ljudima koji su na iskren i čestit način bili na barikadama između Kaludre i Sibnice. Oni su zaista doprinali da se sigurno ne radi istraživanje, iako je ta firma imala sve dozvole za istraživanje, mada sam ja od prvog minuta i govorio da ne verujem baš da imaju neke, da imaju sve papire, jer da imaju, oni bi sigurno ušli da istražuju. Ali ovako, dobro ispalo pre svega za opštinu, mi smo uradili sve što se od nas očekivalo. I dalje postoje određena prozivanja koje kažu da nešto nismo stavili kao tačku dnevnog reda na skupštini. Ja zaista ne znam o čemu se radi. Mi smo jednostavno sve uradili što smo mogli da uradimo kao opština. Dakle, u proceduri smo izmene prostornog plana, bio raspisan tender, dobili smo ovaj firmu koja to radi, sada sve zavisi od nje, tako da čekamo na tu izmenu prostornog plana. A ja sam ovdje govorio da izmena prostornog plana će biti, ali na to daje ministarstvo saglasnost i ispostavilo se da je tako, i sad se upravo čeka i ta saglasnost. Prema tome, mi smo sve uradili za svoje Lepčane i opet mi je drago što su pojedini ljudi pričali svašta o meni, svašta o rukovodstvu opštini na kraju, a eto, ništa se nije ispostavilo da je tačno. Znači, opština nije kriva za taj deo, opština nije inicirala bilo šta, a imamo uverenja od države da će se apsolutno prekinuti sa litijumom, tako da je to na stvarno sveobuhvatno zadovoljstvo. Ubeđen sam da će Rekovac se odbraniti od toga i da apsolutno neće doći do nikakvog istraživanja za litijum. A kad sam još, sad sam se setio, dakle, kad sam pomenuo škole, osim što oni imaju velike problema sa dugovima i za osiguranje, za neke stvari iz prethodnog perioda, mi imamo problem sa školama sa putnim troškovima, ali te putne troškove ćemo veoma brzo rešiti, jer kažem, ja sam jednostavno, kao što je država 2014. godine donela mere koje nisu bile popularne za neke ljude, za neke stvari, mi smo odlučili, vidjet ćemo naravno dva dana, mi očekujemo pomoć da stigne nekada, da bismo uspjeli da ono što smo obećali, računajući na tu pomoć, da isplatimo te putne troškove. Ali ako se to ne desi, sigurno do Božića mi moramo da damo ljudima dva ili tri putna troška, a ono što se ostalo, što se duguje, napravit ćemo plan i mi ćemo to veoma brzo, sigurno do prve polovine 2023. isplatiti sva dugovanja. Ja sam imao čak ideju i da vidimo, dovedemo prevoz, jer su stvarno računi preveliki, putni troškovi svuda su porasli, bilo je milion dinara, sad je 1.300.000. To je za našu opštinu Rekovac stvarno velika cifra, ali to je obaveza. Pominje se možda da će u nekom periodu putni troškovi preći na da bude obaveza država, ali to su samo priče i da se to ne desi, ja stvarno u to ne verujem. Dakle, kažem, prosvetarima ćemo to isplatiti sigurno. Kažem, ove dva dana, čak danas očekujemo neku uplatu, ali danas ili sutra, ovo stvari u četvrtak, sutra očekujemo. Tako da ako se to ne desi iz nekog razloga, do Božića sigurno ćemo dati, dva puta moramo dati, jer jednostavno kasni se dosta. To su neke stvari koje su stvarno veliki trošak, ali kažem, to je osnovna obaveza koju vi morate da platite. Neki ljudi su tužili, neki ljudi su nezadovoljni, veliki broj ljudi još uvek ima strpljenje i upravo zbog njih moramo što pre da krenemo sa isplatom tih obaveza koje imamo. Jeste li pomenuli sve što je bilo bitno za ovu godinu? Pa jesam, ja sam dakle hteo da kažem ono što smo radili,
pomenuo sam popis da pokušam da objasnim ljudima kako jeste, da nije dobra situacija sa brojem stanovnika, nije, ali da je crna, nije crna. I eto, pomenuo sam litijum da ne ispadne da nismo hteli da to pomenemo, to su sve činjenične stvari, činjenične stanje na terenu, o nekim tamo dešavanjima na nešto konkretno to ne bih, to mene ne zanima toliko i nije možda to tema, ali kažem, pomenuli smo to što jeste i mislim da smo eto napravili jedan kratak osvrt na ovu 2022. godinu koja je bila stvarno mnogo teška. Ja sam, kažem, nekada dođem u neku situaciju da stvarno pomislim da je baš da smo mogli mnogo, mnogo bolje, ali onda kažem, kad nekako stavite na papir i vidite šta ste se uradili, šta ste se borili, narod to možda ne razume, ali ja razumem jer znam sa kolikim novcem raspolaže opština, znam sa kolikim parama i onda vi, a znate sve troškove i onda je normalno da u nekom trenutku niste zadovoljni, ali onda shvatite da je dosta stvari urađeno. I sad vi, veoma je teško, imate 32 sela, veoma je teško zadovoljiti sve Lepčane. Ali kažem, postoje sela gde su toku godine nešto veće odradi, oni su zadovoljni, prema tome idemo dalje. Moramo da se borimo, naš zadatak je da nastavimo dalje, predaja nije opcija nikako. Dakle, vidite da je zaista teška situacija za našu državu, svakodnevni problemi na Kosovu i Metohiji, gde vidite da i vojska i policija, da je jednostavno sve borbene formacije naše države su stavljene na meru koja znači da u svakom trenutku možemo da odgovorimo na eventualni napad šiptarske strane, prema tome stvarno je situacija teška. Mi iz malih opština, ja naročito, dakle, pružamo podršku našem predsjedniku jer je situacija veoma teška, njemu je najteže, mi imamo jedan problem, on ima problem svih nas i opštine i gradova i spoljnu politiku, prema tome puna podrška našem predsjedniku, a našim Lepčanima bi poručio, odnosno poželeo, najpre puno zdravlje, jer vidite da je zdravlje najveće bogatstvo, vidite da nažalost u poslednje vreme sve veći broj je prisutno neizlečivih bolesti, što je veliki problem za sve ljude. Ranije to bila zaista retkost, ali nažalost danas je to veoma učestala bolest, prema tome svim Lepčanima želim najpre puno zdravlja, želim slogu i jedinstvo jer nam je to u ovom trenutku veoma neophodno i presudno za naš opstanak, želim im uspeha na svim poljima, želim da nam se što više želja ostvara i naravno želja pored zdravlja jeste da se što više i da opština Rekovac bude opština za primjer kao što je i bila nekada, odnosno da se vratimo na put stare slave, a u tome možemo uspjeti samo zajedno ako razumemo jedne druge, ako razgovaramo, ako se trudimo, a od svađe zaista niko ne dobije ništa, prema tome jedinstvo, rad i zalaganje će sigurno dati rezultate i opština Rekovac će biti ona prava opština od koje svi očekujemo ono što želimo. Dakle, svim Lepčanima želim srećne novogodišnje božićne praznike, najpre puno zdravlja, a kasnije se ostalim se ispuni u svom životu. Hvala vam puno, vreme je praznika, vreme je da budemo malo ispunjeni to nekom pozitivnom energijom, vreme je da pružimo ruke jedni drugima, da budemo pozitivni, dobro raspoloženi, da verujemo u bolje sutra. Mi vama želimo srećnu novu godinu i praznike i naravno čućemo se sa Talosa Radija Levoč tokom naredne godine i pratit ćemo i dalje šta radite, a Lepčani će tako uvek znati šta ima na ovoj opštini. Hvala najlepši i vama, hvala na lepim željama, a ja i vama kao Radio Levač čestitam predstojeće praznike, želim vam puno uspeha na profesionalnom planu, da budete ovako uspešni kao što ste bili do sada i da naši Lepčani imaju usluge od vas, odnosno da naši Lepčani uvek budu u korak sa dešavanjima, vi ste upravo ta spona između onoga što se dešava i naših Lepčana, prema tome ja vam želim sretni novogodišnji božićni praznik i puno uspeha dalje radu. Poštovani slušalci, slušali ste predsjednika opštine Rekovac, dr. Aleksandra Đorđevića, želimo vam prijatan dan i dobro raspoloženje uz Radio Levoč.